Strao si ma ljudi, nalazimo se na vulkanu koji će svake sekunde eruptirati. Izaće lava vrela iz njega i zaplaće nam auto. Ja idem sada u ovu provaliju da se zabijem svojim najjačim autom. Da vidimo šta ti ne, budala jedna, au! Pa nisam sad tio, nemo me gurati, ovo moj prijatelj se zabio moj auto i padam dole skroz iz ovu planinu, to jest iz ovaj vulkan koji još uvijek nema lava, ali uskoro će počet lava izlaziti iz njega i zapalit će nas. Tako ljudi, u današnjem videu moramo preživjeti sa našim najlučim autima ovaj vulkan. I ovo ljudi, opalite 5000 lajkova za ovaj video da napravimo part 2, da snimam još ovaj zanimljivih videa. Nisam, snimite se na moj kanal. A sada, ja ne znam da li ću ovo preživjeti, ljudi, pišite u komentare da bi vi ispali iz ovog auta trkačeg, da ovako letite niz ovu planinu. I ja otpadavše, otpade mi dolji kraj. Jao, koliko dijelova ispalo iz ovog auta, jel ovo realno? Pogledajte gumu kako se iskrivilo. I ja, ovdje cijeli gepek, sve ovdje, ne možemo više stvari stavljati ovaj auto, ljudi moji. Pogledaj ovo, i moj prijatelj je raspadnut, njemu se čovjek zapalio auto. Da li ovo realno, brate, mi li gledamo koliki kanjon ovaj vulkan, zapravo ogroman. Ja ne mogu vjerovat, mi smo zapravo pored tog vulkana, da smo ušli u njega, zapali bi se od lave. Jel, vidi gdje sam ja završio, ljudi moji, postao sam pljeska, znači pljeskavica sam postao, zdrobio sam totalno. Da sam ovo auto, brate, bile, postao bi buđavi sir, znači šta pričam ja doslovno, smrska bi bio komljeveno meso. I jel, vidi, opade mi pola auta, otpad mi je kraj od cijelog auta, koliko ćemo nastaviti palat ovaj, koliko ćemo nastaviti palat iz ovaj vulkan, ljudi. Lajkujte sad ovaj video, molim vas, ako ovo traje jako dugo, znači ja sam izgubio potpuno kontrolu nad autom, ali i dalje padam iz ovog brdo, iz ovog planinu, vulkan, to jest i jao, gledaj, sam završio. Pa ja i moji prijatelji smo definitivno sam poginuli, ali hajde da vidimo će ovaj kraj od auta ostat u jednom komadu, to jest da će ostat barem nešto od njega guma. I ovo je za sad, vrata su nam otpala i pola auto, e prijatelju! Prijatelj, ovo je auto koji me gurno s ovog vulkana dole, jer ili ste zabio se u mene na početku. Doslovno, on je osto bolje nego ja, osto je više čitav nego ja. I ja ovdje koliko dijelova padam iz ovo, ljudi, razavalite lajk ako ovo predugo traja, ako ovaj pad je smrtonosan. Sad ste vidjeli na početku ovog videa da je ovaj vulkan najsmrtonosniji ikad. Čekaj malo, počinjem se sve brže i brže kontrljati, ljudi, šta je ovo? I ja, sad sam definitivno u raju, sad sam poginuo 100%, pogledajte ovo. Gledaj ovo kako se okreće, i jao, ne idemo ovdje prema lavi, ljudi, idemo prema lavi, ne idemo direkt u vulkan, ljudi, jel ovo vulkan, jel ovo centar vulkana, ljudi, idemo jako brzo, okrećemo se kao lopta za nogomet, brate mili, kao guma, od auta nam ništa skoro nije ostalo, savinio se metal, lim se savinio od auta, ali gdje mi tu idemo, gdje nas vodi ova planina, jao, zar je moguće, ajde, konačno je stalo, više nikad ne želim da mi se ono malo prije desi, da se kotrljam 100 miliona godina skroz na dno ovo vulkana smrtonosnog, pogledajte. Ovdje je rampa. Sada ćemo skočiti na ovu rampu da preskočimo ovo, da vidimo da li ćemo preživjeti lavu smrtonosnu koja će nam pokušati stopiti naša auta koja su previše cool. Pogledajte šta moj prijatelj ima, ima doslovno kauč na krov od ovog auta svoga. Ja imam duše koja je madrac u ovom zelenom i u sredini je policijski auto koji fali mu, brate mili, ovaj branik, fali mu ova šajba. Doslovno, tako da razvalite like za ovaj prezanimiv video, znači da će biti previše cool. I subscribe-ujte za moj kanal Civa Gaming da dođemo 100.000 subscribe-a, prijatelju. Kudi ješ ovo? Nisam ni rekao da se ljudi subscribe-o, ti već zaletio se, vidimo, ne bi da se sabote, ljudi, sabajte se na kanal, do tih 100.000 subscribera, a sada, na koga se ljudi kladite da će preživjeti dole ovaj pani? Ko će najgore proći? Ja se kladim da ću ja najgore proći, ali vi pišite komentare sada, pa ću vam davat srce na komentar, da vidim šta vi mislite, a sada, joo, ja sam dao njima prednost, ljudi, koga šiša, neka, oni idu, neka, prvi poginu, da vidimo koliko će preskočiti ovu rampu. Idemo, ljudi, ja sam zalećim, idemo 59 na 60, okej, ja mislim da ću 70 biti kad budem na rampi, evo ga, da, idemo na 70 na sad, joo, ovdje, ovdje, pade madrac, ljudi, ja skračem niz ovo, da vidimo šta će ostati od mene, ljudi, padamo niz ovo, joo, okej, već je ošao branik, prednji branik je otpo, dobro, dobro, sad sad smo živi, sad sad smo živi, ja bi ovo preživio u stvarnom životu i, okej, dobro, sad bi, možda, i, sad ne bi, joo, sad bi pao u nesvijest, joo, moj prijatelj se zapalio, gledaj tomu, doslovno ide iz auspuha jako puno vatre, joo, ovo je kraj, svi bi umrli, ne, ja mislim da nema načina, ljudi, da preživimo ovaj tu vulkan smrtonosti, palac ovog vulkana, zašto čeka nas dole lava na kraju, a čeka nas i smrt ovdje po ovim kamenjima, pogledajte šta mi se desilo. Da, dosta ovoga, znači kao da mi je neki div savino sa svojim šakama, ali tu, okej, ja ne znam šta sam ja uzeo, promijenili smo malo stranu od ovog smrtonosti vulkana i promijenili smo ovu rampu, pogledajte kako je drvena rampa, ja sam uzeo zeleni auto, moji prijatelji su uzeli isto neke kepke, pagija i nešto, ne znam ja šta je ovo, pogledajte koliko je opasno ova
smrtonosni vukan, ovaj planina doslovno. Sada, ja idem u svoj ovaj zeleni auto koji je jako zagrađen, ovdje moj prijatelj koji nema palivo pola stvari. Ovaj desni ima najbolji auto, doslovno pogledajte ovo. Ovo je baš za ono off-road vožnju, znači za cestu koja je sa kamenjima, sa šljunkom, za makadam. Tako da ja imam ovu krtiju, Rapid Taxi se zove, znači ja sam taksista koji vozi po smrtnoj planini. Doslovno ja sam profesionalni taksista. Hajde, krenuli ste me čupiti, pratim vas, ja idem u 30 na sat, ovo čudo, ja ne znam da će prešipiti, imam iza boce sa nitrom. Tako da možemo iskoristiti nitro, ali sad neću još. I padamo, ljudi moji, lana, zvalite like, držite mi fige, da si malo preživi i da ću preživi. Jo, ne, šance, udubio se prednji volan, sve mi se udublo. Prednja strana od auta je savinuta i skrivita, totalno. I jo, izgleda da sam pogodio da ja uvijek najbolje prođem. Gledajte ovog mog prijatelja u ovom bijelom autu. Pogledajte kako je on dobro prošao, ja bi u njegovom autu preživio, 100% siguran. Ne izgleda mu auto kao da je jako pokvaren, kao da je uništen u ovom sudaru, doslovno iz ove vulkan smrtonosni. Da li je ovo realno? Ljudi, uskoro će lava, ostanite do kraja videa, uskoro će početi lava se dizat i napadat nas, doslovno, neće nas napadat, neće nas istopit, znate svi koliko je lava opasna. Znate onaj challenge pod lava prije što smo radili, e sada ovdje će biti challenge sa našim autima da preskačemo, daj da ostanite do kraja videa, razvalite like, ja nemam uopće kontrolu na autom, evo ovdje moj prijatelj koji je najbolje završio ovom sivom autu, pogledajte. Možda bi sam ispao kroz ovaj prozor, kroz ovu šajbu, kroz prozore, da, kroz vrata, ali definitivno bi preživio ovo, pogledajte. Znači, samo sam trebao lijepo zavezat sa nečim sa lancima i bio bi top. Ocijenite u komentare ova auta od 1 do 10, ja ocjenjujem svoj 9 od 10, znači pogledajte na što liči od mog prijatelja, znači ali pogledajte čiji je moj auto, ma ne znam se, moj ovaj u sredini 9 od 10, zapravo ocjenjujem, ne znam nijela što je ovo Mitsubishi, neki ne znam nijela Mitsubishi, policijski auto, ovaj starinski koji fali mu, brate, bili pola stvari na njemu, ali unutra ima neki frižider, što će ti bolao frižider na auto, evo ja sam ušao svoj ovaj Mitsubishi, šta je ovo već, nisam nijela sigurno neki japanski auto, vajda, nemam blage veze, samo izgleda jako moćno, morate se složiti sa mnom, ocijenite ga vi u komentari, ja kažem 9 od 10, a vaši prijatelji moji, vas dvojica sa strane, loše su vam auti jako, e, krenuli smo, evo ga, moj najbolji start, ok, 42 na sat, 47, idem i ovaj, budala, idem, vidi ljubomoranje, na mene, gura, zabija mi se dole u spoiler, e, pa neću to da opustit, ljudi, e, ako ovo preživim, ja se ne zovem cigla, to jest, neću preživjet, ok, ovo je dobar plan, ovo izdrživ auto, malo mi se iskrivio lijevo, desna guma, i, okej, ovo mi preživio, dobar sam. A, da, neko moj prijatelj se zapalio, vi što od mene, nemojte mene zapalit. Okej, ljudi, malo mi se iskrivio prednji kraj od auta, ali preživio bi ovo definitivno. Šta vi mislite? Joj, sad padamo niz ovo. Dobro, ovo je lagano, ovo ćemo preživiti. Ovo možemo preživiti i nam dobro, ljudi. A, lagaj, koliko kota, vidi ovo kotač od mojeg prijatelja. Ljudi, imam sreće, ostali su mi kotači čitavi, ali iskrivili su se jako. Morat ću mijenjati nove gume, mama, kakve gume, brate, mili, cijeli auto, cigane mijenjaj. Više, prijatelju, ovo je u žutom auto, me baš žicira. Ne mogu zapravo vjerovati, ide mi jako dobro. Pogledajte ovo, idemo kroz ovaj kanjon, ovaj put smrti kroz ovaj vulkan, doslovno jako je usko, morate priznat, ali živ sam, to je najbitnije. Ja mislim da sam živ, ovo pišite u komentare da bi preživio ovo u stvarnom životu, slobodno napišite, daću vam srce na komentar i razvalite like, da vidimo kako je stanje sa mojim prijateljem, pošto... Gledajte ovo, šta je bilo prijatelji moje, ovo zapalio se. Prvi se zapalio, ma ne, a šta, gotovo je, rip, gotovo je. Završio s ti sa života, pa ajde, moj pogled, šta mu se desilo s autom. Leti, joj, neću vam valjda to dočekat. Ime će se ovo ljudi desko njemu. Joj, ne, gotovo je. Osto motor od auta, vidi ovo, vidi se, hrđa, vrate, molim, mili na autu. Ništa, pa ajde, moj, od tebe nije ostalo, ali ni od mene neće ostati, ljudi, joj, vidi ovo. Hoćemo li sa ovim novim autima prijeći ove rampe druge s ovog vulkana, ljudi? To je pitanje, ostajte do kraja videa, razvalite like, ovdje neki puto, šta je ovo, ne znam ja, vrate, mili, neki loši auti. Ne znam zašto nam pokvareni auti, nismo došli sam čita ovim autima, ili da nemamo para da poparimo ove aute, ljudi, majstoru da damo da nam uredi ove auti branike. Vidite, slupani su vam sa strane auti uvijek, tako da ja imam nitro do sada, vidite, ovo je u sredini auto, tako da mogu ja, prijatelj, vidi ovaj krenuo bez mene, idemo gas, pušćemo neko, on ide, ipak sam ja malo teži. Sofa mi je na krovu od auta, zato sam teži, idemo zalet, ja sam prvi, idemo 100 na sat, imam nitro do sada, bocu od nitre, skočemo preko ovoga, preko kanjona smrti, preko vulkana i da ću i, man, ovo je kraj, neću ni gledat, okej, šta se desilo? Jo, otpade, gotovo, mog se podram s ovim autom, ljudi, na ništa ne liči, tu su mi iskrivit, ma, uopće neću ovo komentirat, brate, mili, sam se uništio auto, puklo je staklo, logično, sve otpalo, evo, po prvi put, čak se i meni zapalio auto, ovo, ali ide puno dima u mene u facu, ne vidim ništa, doslovno, ja mislim da ste se vi ovo čekali, doslovno, unajmili smo buseve, znači, plaćamo i leasing, brate, mili, da plaćamo i mjesečno, koliko već, ali više ih nećemo plaćat, znači, to, vrijeme je sad da poginemo pri nizovu planinu, brate, mili, nizovu
ovaj vulkan smrti. I ja sam već dao gaz. Krećemo, momci. Ljudi, slušajte ovako, ovim pusem imaju nitro i zastavu. Svi ste ih već vidjeli u prošlim videima. I idemo zale da vidimo koliko ćemo preleti ovo, ovaj vulkan. I preletli smo ga. Ljudi, preletli smo hrpu ovako kao da letimo. I jao ne, okrenuo mi se, napravio sam salto sa njim. Okrenuo se, ljudi, ne, gotovi smo. Možemo sad završiti glavačke, brate mili. Ja sam vozač busa, ja ću najgore proći. Jao, dobre, dobre. On se uljopio bus, šta? Čekaj, jao, moj prijatelj je mrtav, uljopite skroz glavu. Uljopio se, brate mili, ko banana. Znate kak je iskrivita banana i glavo kak je busa iskrivio ko banana. Jao, prijatelj, ujo, kak ide brzo. Ide 100 na sat, brate mili, nizove planinu, nizove vulkan. Jao, ja, od mene ništa, glavo, sam se uljopio, ništa od mene. Pogledajte koliko si iskrivao, ko da, ko konzerva neka kad se iskrivi. Definitivno ovo još jedno moram probati, a vi opalite like zato što je ovo kraj videa. Razvalite subscribe do tih 100.000 subscribera. Hajde da se zaletimo s ovim busima još jednom da imamo šta će se desiti. Jao, prenećemo, prijatelji moji, jao, kokaru petina dole na kraju ovoga. Ništa, to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!